i u paljba. I u tebi paljba. Oko mene i u meni. Paljba. Paljba. Pa znaš šta znači paljba? Paljba ono pali kao brate. Pa pitaj Kenana. Da, da. Pali. Kažem, i u sebi i ovako. Pali, to. Evo, i unosi se pozadi, slobodno, nema veze. Laganica, ovaj. E, još par pitanja pre nego što usrećimo nekoga. Jovana, idemo pitanja sa Instagrama. Zašto se ponašaš tako arogantno i nadmeno? Ne ponašam se arogantno i nadmeno. Kako će preći preko stvari koje je Stefanov otac pisao za nju dok je bila u zadruzi? Za mene. Za mene je pisao sve najlepše, tako da... Vjerojatno taj čovjek koji je postavio pitanje nije lepo ispratio. Znači da ne bude da samo ovdje ulepšavamo, čitam kako je napisao. Da, da. Tako da ne znam preko čega treba da se pređe kada... Ja mislim da si vrlo lepo znači. Naravno, samo lepo. Tako da pozdravim putem za njega. Da li si se čula s Lukom i da li će ga zvati da popričate? Nisam se čula sa Lukom, nisam ga zvala, niti ću ga zvati. Misliš da je to tako najbolje? Da, i to sigurno da nećemo imati nikakvu komunikaciju. Kenani, da li te strah da ćete